Trenutno se nalazim ispred Dragoljubovog matičnog jata Ženki. Ovo su ženke koje su u Dragoljubovom institutu Boden linije. Dragoljube, Ženka, koja je Ženka letela u takmičarskoj ekipi, koja je za najduži dan izletela 16:30. Ovo vrapčasta ovdje. Ovo je Ženka, znači, koja je letela u ekipi 16:37 za Long Day. Za savez. I pa plava do nje. I plava do nje. Možda je uhvatiš da pogledamo krilo i samo nje da vidimo. Inače, ženke izgledaju u top. Prelepo. Prave Boden ženke, nema šta. Prelep, ovo je prelep. Krila kao lepeze. Dobro očuvane, dobro izmitarene, što je jako važno. Zdravlje kod golubova, kod Dragoljuba golubova ne manjka. Odlično, treba vati ovo plavu. Majka od te dve ženke što su letele. Fildraste. Znači ovo od vrapčaste ženke. Vrapčaste. Ovo je majka. Ovo je majka. Prelepo. A od ove druge ženke? Dragoljube, kaži mi, tog dana kad su ona izletala 16:37, kakav je dan bio za letenje?
Veoma topli, letele su 16.36. 16.36 su letele. 16.36. Kako su se po danu ponašale? Koliko visoko su letele? Topo, vruć dan i baš su visoko držale. Znači baš visoko su držale. Baš visoko. Prvo oscilaciju negde oko 12 sata popodne, pa oko 1 su se opet vratile gore, nisu do 5 sata popodne nisu. Kažem i dalje je bilo prisutno vetra i... Bez vetra. Znači bez Malo vetra. neki kao južni, ali slab vetar. Kaži mi kako se zove, prilikom tih zadnjih par dana, iskreno, da li koriguješ po vremenu ili jednostavno hraniš po nekom tvom sistemu ili... Ne, jednobrazno i to je. Bez obzira. Ništa nisam menjao. Kaži mi da li si ti zadovoljan svojim golubovima? Ekstra. Bolji nemam. Da imam bolje bi čuo.